petak, 25. novembar, Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Na današnji dan, 1884. godine, počeo prvi kurs engleskog jezika u Velikoj školi u Beogradu. 1914. umro srpski i slovenački kompozitor Davor Miljenko, autor slovenačke himne Na prej zastava slave i srpske Bože pravde, autor prve srpske operete Vračara. 1969. član grupe Beatles John Lennon vratio titulu reda Britanske imperije, kojim je 1965. dodelila kraljica Elizabeta II. U znak protesta zbog podrške Velike Britanije agresije Amerike u Vijetnamu i britanske politike u nigerijskoj provinciji Biafra. 2001. godine američka kompanija Advanced Cell Technology saopštila da je klonirala ljudski embrion. Danas u Beogradu počinju sajam sporta i festival autorskog filma FAF. Počinje jutarnji program. Voditelj emisije je Verica Bradić. Dobro jutro, dobrodošli u petak. Vetar se smirio, ali kažu da je zahlađenje tek pred nama. Ne može nam naravno ništa. Ovo su slike jeseni na selu koje ćete uskoro videti. Zabeležili su naše kolege iz Kruševca. Dule, nestvarno iz ove perspektive, ili da? A šta nam donosi jesenje jutro u gradu? Otkrivi nam Maja i Slavica. Sandra će za koji minut da nam prenese meteorološke očekivanja za danas i tokom vikenda. Prvo pitamo Maju kako izgleda jutro u Beogradu. Dobro jutro. Dobro jutro, Verice. Prijatno jutro u Beogradu. 6 stepeni. Kao što si rekla, smirio se vetar i ovog puta Košava nam je donelo nešto dobro. Naime, prema podacima Gradskog zavoda za javno zdravlje, vetar je pročistio vazduh, tako da sada, kažu, u mnogim krajevima Beograda nema čuvenih PM10 čestica koje su najčešće prisutne u vazduhu našeg Velegrada i ponegde je čak vazduh poput planinskog. A i ovoga jutra mnogi su morali da porane, među njima su i neki sugrađani ovde ispred filijale Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje na Čukarici, koji su došli da zauzmu red radi zapravo zamene starih zdravstvenih knjižica novima. Gospođa Ružica je sa nama ovoga jutra. Vam bilo teško da poranite? Se možete? Vam bilo teško da poranite? Ne, ja sam navikla da ustajem rano. Ono što je interesantno, otkrili ste mi tajnu, niste došli zbog sebe, nego... Za komšinicu sam došla da uhvatim red. Za nju, a ona će doći oko 7:15, tako oko 7:30, da budem ja, njeno mesto da ima. Zašto ste morali ovako rano da dođete? Zato što je velika gužva, juče je bila sala puna unutra čekaonica. A ja kad god prođem ovu, da bude ih napolju. To je užas, misli koliko je red. Tako da, eto, zbog nje sam došla, a ja sam moje završila juče. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Ostavljam vas da čekate. Verice, komšinica će doći oko 7:30. Kažu, čuli smo, ovde se i dalje formira red bez obzira na mogućnost da se zakaže zapravo predaja dokumenata i elektronski. Tako da verujemo da će na ovaj ili onaj način kompletan posao biti završen u zakonskom roku, a to je do kraja ove godine. Toliko za ovo prvo jutarnje javljanje. Verice? Te pitam, mene, znaju oni uopšte da mogu elektronski putem da zahtevaju zamenu zdravstvene knjižice? Znaju, Verice. Odlazili su i u klubove za stare. Juče su bili u domu zdravlja, u klubu za stare u Žarkovu. Znaju oni za to, međutim, s obzirom da su mnogi pre toga uplatili takse koje su neophodne, čini im se nekako jednostavniji način da dođu i sačekaju svoj red bez, kako kažu, te elektronske zavrzlame. Hvala ti, Maja. Slavicu, pitamo šta je danas važno u Loznici. Dobro jutro, Slavice.
Dobro jutro, Verice. U Loznici je za početak trenutna temperatura 5 stepeni, a meteorolozi kažu da bi danas moglo da bude negde oko 15 stepeni. Lozničani su i juče, kao i prethodnih dana, uživali u ovom pravom proleću u sred jeseni. Ulice grada bile su pune, bašte kafića takođe, a sve to nekako je neka uvertira pred kraj, jer već meteorolozi od večeras u našem kraju najavljuju na oblačenje sa kišom. Podelila bih još tri lepe vesti iz našeg kraja, a to je da je Ministarstvo prosvete opredelilo 36 miliona dinara za obnovu tri osnovne škole u selima Kozjak i Lipnica i u Banji Koviljači. Škola u Kozjaku za sada je zatvorena za učenike jer je rekonstrukcija uveliko u toku, a oko 50 đaka svakog dana putuju do obližnje škole u Lipničkom šoru, a oni bi do početka drugog polugodišta trebalo da se usele u svoju novu staru školu. Takođe, prema portalu bebas.com, Lozničko porodilište je proglašeno za jedno od najboljih u Srbiji i to u kategoriji za najbrži prijem. A za sve ljubitelje fotografije, vest da je turistička organizacija opštine Ljubovije raspisala konkurs za najbolju fotografiju. Autor najbolje pobedničke fotografije, njemu će biti dodeljen digitalni fotoaparat, a konkurs je otvoren do 15. decembra. Čujemo se ponovo nešto malo kasnije. Verice. Slavice, kakav dan je pred nama, bar kada je vreme u pitanju, ne može dalje, od toga nije kompetentna. Sandra. Dobro jutro. Kažu prognostičari da će danas biti i sunca, i oblaka, i kiše. Tokom dana uglavnom pretežno sunčano, posle podne na oblačenje prvo će stići do zapadnih i jugozapadnih krajeva, tamo se očekuje sasvim slaba kiša, dok će u ostalim krajevima tokom večeri ipak biti suvo. U većem delu zemlje osvanulo je vedro jutro, duž rečnih tokova i po kotlinama ima magle. Ovo je temperatura izmerena u prethodnom satu. Najhladnije je bilo u Leskovcu sa -2 stepena. Najtopliji grad ovoga jutra je glavni grad sa 7 stepeni. Tokom dana, kao što sam rekla, bit će i sunca, i oblaka, i kiše. Najviša dnevna temperatura od 10 do 15 stepeni. Hladnije je nego juče, ali svakako prijatno toplo za ovo doba godine. Neće biti ni jakog vetra, tako da ćemo osjetiti ove temperature. U glavnom gradu prepodne pretežno sunčano, posle podne nešto više oblačnosti, zadržat će se suvo vreme, a najviša dnevna temperatura 12 stepeni. Za vikend, kažu prognostičari, biće nešto više oblaka, uglavnom će biti suvo, na jugu će biti uslova za kišu, temperatura i dalje iznad uobičajenih vrednosti od ponedeljka, temperatura u padu, u brdsko-planinskim predelima u ponedeljak je moguć i sneg, ipak kažu da će kiša biti u nižim krajevima, a od utorka do četvrtka biće pretežno sunčano s temperaturom oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Verice? Hvala ti, Sandra. Videli ste dakle ništa od najavljenog kijameta u Beogradu za vikend. Čuli ste devojke. Dinar će zadržati približno istu vrednost prema evru kao i juče i zvanični srednji kurs biće 123 dinara i 41 para za 1 evro. Ako ostanete sa nama do 9 sati, gledat ćete. Pričat ćemo o novim pešačkim zonama u Beogradu i tramvajima koji će ponovo voziti od Slavije do pristaništa. Da li će se u Srbiji graditi novi centri za migrante? O sajmu sporta govori Aleksandar Šoštar i muzički gosti i članovi dečijeg hora Zvončići. A pre nego što čujemo te muzičke goste, krećemo sa muzikom za Dobro jutro. Danas će biti objavljen prvi posthumni album Prince-a pod nazivom Prince Forever. Bilja Krstić ima koncert u Novom Sadu, a jutarnji program počinjemo obradom pesme Tome Zdravkovića Dva smo sveta različita, koju je prepevao Željko Joksimović.